ponuđeno? Pare. Da te ocinkarim, da im kažem sve što znam o tebe. Evrići, jel? Evri. Ne evrići, rođo. Evri. Da ispričam u javnost koliko si kopiladi napravio, koliko od njih ostalo na ulicu, koliko u popravni domovi, čime si još upcio Pantića da poblesavlja se učlani u tvoju partiju, od koga si poručio i koliko si platio preteću poruku i da li si lično pogodio ambasadora Debelo meso? Ja ne mogu da verujem sve moje ušte. On, kažu, ima da ne stane sa javnu scenu. A kako da ne stanem, bre? Ako neće politički, on će fizički, ali ima da ga nema. Ojću, Rođo, ja sam znao da si ti karakter, Rođo. I da ćeš ti da kažeš ne! Šta će mi ti 200.000? Rekao sam, razmislit ću. Da. Rekao sam, gospodo, morat ću da razmislim. A o čemu da razmislim? E pa vidiš, Ojiću, ja sam čovek karakter. Ja imam obraz, ali imam i problemi. A ti imaš dugovi. Prema evidenciju u ovi računi, ti mene duguješ 72.420 evra, je tako? Pa ne znam sad ovako na pamet. Evo, računi, pogledaj, sve je potpisano s tvoju ruku. Kako ti kaže, tako kažeš. Neka pogledaj. Ne, ja ti verujem, Rođo. Voli. Rođo, sve ti verujem. I evo, Šojiću, ja sam razmislio i evo šta sam smislio. Bolje da od tebe uzmemo vi 100.000 nego od njih 200. I onako si mi dužan još malo pa toliko. Ja ostajem karakter, sačuvam obraz, rešim problemi, a ti mi vraćaš koliko si mi dužan. Ja mislim to pošteno. I onda možeš lepo da me pogledaš u oči i mirno da spavaš. Ostajemo rođaci, idemo dalje. Je pošteno? Ne, pošteno, Rođo. Samo nešto mnogo ispalo, majko. Ali dobro, ne bude, šta? Rođo, ozbiljno su ti uzeli na zub. Ako? Ne smijem da kažem, opasno je. Pa ti baš tebe da nađu, Rođo. Znaju da si mu urnisao. Kažu, bio si gazda Stojkoviću, gospodin čovek, a sad si bankrot, doveo te do prosjačkih štapa, on živi u dvorac, jede morski plodovi. Ja? Što vole da kleveću, pa to je... Rekao, jeste, gospodo, on je mene zavio u crno i drugi bi ga prodao za mnogo manje pare, ali tu ima jedan problem. A koje pare? 200.000. Rekao, gospodo, problem je taj što sam ja čovek. 200.000 evra? Da. Rekao, jeste on mene zavio u crno, ali ja sam čovek i ja ne prodavam svoje rođaci. Jesi čovek, Rođo. Jesi čovek, Rođo. Živadinka. Rođo, bre, ti si čovek, Rođo, sa veliko Ć. Rekao, gospodo, mi smo rođaci i ja ne mogu tek tako. Rođaci! Šta nego rođaci? Izvolite. Živadinka, 2 viskića donesi ovdje. Rođaci! Da. Šta nego rođaci? A oni meni kažu, Šta kažu? jebeš ti takvog rođaka koji gleda kako ti crkavaju krokodili i ne vrća ti dug. To kažu? To oni hoće da zavađaju, bre. Rođo. Ja rekao, još su i naše babe bile nerazdvojne. Babe nećemo da pominjamo. Pa čekaj, bre, rođo, bre, pa ja sam morao da im s nešto pariram. Z babe uvijek imamo neke glavobolje, neće babe da pominjamo. A oni kažu, ti si, bre, Stojkoviću, za njega samo jedna obična krava muzara i ovca za šišanje. Što vole da zavađaju. Čekaj, bre, pa si tako rekao. Kad sve? Kako, bre, kad, bre? Pa jesi ne stao da li vadu sa stala goveda? Ma Rođo, pa tu šala. Šala? Si rekao da je moja slika na svaku konzervu od goveđi gulaš? Pa šta je Rođo, pa šta, pa ti si za mene kazao da se ja đubreno pojeno. Jezuštani ljudi. Da je moj tatko Stanimir krao tvoji pilići? Rođo. Da je moja baba išla sa bugarski oficiri? Rođo, opet ti su... I to u okupaciju, rođo? Pa jesi ti kazao za moju babu da je krala šećer u kosu? Pa krala je šećer i kašičice. Ona se posluži za slatko i kašikicu u džep. A jesi ti kazao za mene da mi se napiješ krvi i to crne krvi, Rođo? A što? Jesu ne ljudi? Pa šta to se događa u familiju, Rođo? Familija ćanska pa se posvađaju. Ali kad je stani pani, svi smo ko jedan.